U Razdeljak te ljubim je sinonim subversivnog duha tog vremena. Otvore se Einbot kapio samo od sebe. Tko je za vas, Đorđe Balašević? Ja nastavim dalje, dolazim do babi i kažem, oloku i papi. A on je tip za sva vremena i za sve sisteme. Uvek na pobedničkoj strani. Kaže, dobro, otkri ti sve što pišeš. Nije vrijeme za pluralizam na štenja. Balašević lopov ume da nasmeje ljude. Ljudi slavne srce umeju da naprave šalu na svoj račun. Tako si usao. Još neće se kači stan i nečiste sile naše crci za meni ili ovo na tu zebancije. Trove, nije vodna, već običan govna. Uvek je to bio, se dobro pio. Daj meni poruku. Primer Đorđa Balašić je najbolji indikator političkog stanja i nivoa odnosa između Srba sa rasedalaca u Vojvodini i izbeglica na prednjačkog opredeljenja. Ja uzimam poločicu. U tom momentu, kako prisnanjem ruku na papir, ruka sama radi. Možda nije naturalista, ali je sigurno oportunista. A džaba, kad nikad nećete skontrati šta je Đole zapravo ti odakali.